Šimanovci bi u prepodnevnim satima bili pusti da na putevima nema vozača koji žure na posao. Đaci u školama, njihovi roditelji na poslu, dok se u samom centru mogu sresti njihove bake i deke. Kako i sami kažu, njihov svakodnevni život usklađuje se sa fabričkim smenama. Ko hoće da rade, on može da živi lepo, a ko neće, nigde ne može lepo da živi. Ja koliko znam moje drugare, svi su zaposleni, hvala Bogu. Svi rade, nema nezaposlene. Ko hoće da radi, ima posla. Šimanovci sad postali neka vrsta epicentra što se tiče zaposlenosti. Nedavno uvođenje linije gradskog prevoza samo je jedna od olakšica svima onima koji iz glavnog grada putuju u šimanovačke fabrike ili su zaposleni u Beogradu, školuju se ili studiraju. Izgrađena je fabrika za preradu pijaće vode, zatim pogon za preradu otpadnih voda, rekonstruisana je glavna ulica u dužini od 2 km i 400 metara, dobili smo 20 novih polazaka za Beograd, što je veoma značajno za meštane Šimanovaca. U Šimanovcima trenutno posluje oko 50 kompanija, dok su potencijalnim investitorima na raspolaganju 4 industrijske zone, koje se prostiru na oko 800 hektara, a lokalna samouprava čini sve da njihov stepen opremljenosti bude što veći. Sada se momentalno nalazimo ovde na deonici puta koji je proletos kompletno rekonstruisan, znači 1,6 km puta od Pinka ovde do Agene u južnoj radnoj zoni, znači gde se nalazi kompanija Dr. Etker, gde se nalaze Jub Agro Savo. Ta radna zona nije postojala vodovodna i kanalizaciona mreža. Konačno smo proletos i u toj radnoj zoni uradili kompletnu infrastrukturu, znači tamo postoji sada i vodovodna i kanalizaciona mreža. Opremanje industrijskih zona zasigurno će Šimanovcima doneti i nova radna mesta, pa bi tako za 876 nezaposlenih sa čitave teritorije ove sremske opštine to mogla biti prilika da i oni pronađu svoje parče hleba.